Nemoj biti neutralan, imaj svoje mišljenje. Like ili dislike, ali klikni. Ja sam Andjela. Ja sam Nadja. Ja sam Andjela&Nadja. A ti si Andjela&Nadja. I dobrodošli u naš novi video. Danas radimo jedan specifičan challenge koji je pao na pamet našoj sestri Maraja. Maraja, zvaćemo sad Maraja. Inače, prijavite se njen Instagram, Maraja sa y.mak. Da, obavezno se prijavite, ima mnogo lepe slike, mnogo se lepo oblači. A mi ćemo danas raditi... Kao što možete da primetite. Nemoj da me kuraš. Mi ćemo danas... raditi Lastis challenge. Tako je. Ja neću da se žalim, ali moram da kažem kako ja slučajno opet imam malu krastu na nozi, baš na kolenu, tako da se potrudim da što bolje skačem. Ali možda će da me to malo... da mi malo pravi problem. Ovdje imamo naša dva vjerna čuvara. Kažača. Džina je tu da nam pomaže, ona je mala. Ovako, Džina je tu naš mali pomoćnik, ona ima koliko godina? 3. I ona će da nam pomaže, bravo. Ona je malo gledala od nas kako smo malo prevežbale nešto. Podsjećala se to jest i ona će da nam pomaže. Ona prvi put igra Lastis, tako da evo ona može da sedi prvo da gleda. Džina, dođi. Ajde prvo sedi ovdje da gledaš nas pa ti posle, može? Ajde prvo ti onda. 3, 4, sad. Ne prvo ja. Ajde, 3, 4, sad. Svaka čast, sad sedi, sad Marija. Sad čekaš neko sledeći. Tako, sedi na to. Ajde, ko će prvi? Igramo zimi, zami, zoom da vidimo ko će prvi. Zimi, zami, zoom. Zimi, zami, zoom. Zami ide prva. Zimi, zami, zoom. Šta je prvo? Pa ja ne znam kako se igra. Ne mogu Zimi, prva. zami, zoom, ti si poslednja. A ja sam prvi. Čuvaj. Ajde. 0! I samo da kažem, kad neko pogreši, on čeka sledeću... Ajde, on čeka sledeću rundu i... Ajde, ideš sad. Bravo. Iza mene. Sad idemo na 1. Inače, možda mnogi od vas ne znaju ovu igru, mnogi od vas verovatno znaju. Kako beše ovako? Tako? Nije. Tako da smo mi željeli da vas naučimo nešto interesantno što možete da radite preko leta ili kad je lepo vrijeme. Ako nemate internet, struju ili bilo šta napolju. I ne samo to, bilo kad. Bolje da svirate napolju nego da sedite u kući na kompjuteru i telefonima. Da? To je 2. Sad je pobjeda Andjela uzme. E sad 3, da uvijek moram. Sad 3 treba da skačem na konopac 3 puta. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja moraš mi kosu. Da. 1, 2, 3. A šta ako ja ne uspijem, moramo sve iz početka. E sad 4. 4 je malo teže. Sad, mi smo pokušali i samo da vas obavestimo da je nemoguće da vam stoji na patici, to jest da vam stoji na nozi ili tako negdje malo više, tako da morate da zgazite na to. Vidite? Lako radi. Da, tako. I... Bravo! Tako je. I skoči lako. Pa ti moraš da se skloniš da bi ja skočila. I treba da se skoči na ovaj drugi konopac. Daj Bože da uspijem. Prvi, da. Uspjela sam. A inače ovdje se tako malo pomera, pa onda izgleda kao da... I jao, sad... Verujte mi da sam ja sve vrijeme nisam vežbala. Ovo nisam nijedno probala. Za sve vreme nisam. Ajde. Sad ide 5. Ne, ti na kraju. Ajde jednom. Šalila sam, sad ti. Ajde, hoćeš? Svoja. Drži. Stani na to. Tako, i sad skoči na ovo. Bravo! Divno čudo. Aj sad sedi. E, sad je teže. Treba da ukrstite ovako da stoji. Da. I da iskočite iz toga i stanete na to. Au, ovo je težak. Bravo. To je pre 5. Čini mi se da sam je bila lakša, sam bila mala.
Bravo, Marija nije uspjela. Šta sad? Pa ja moram... Marija, čeka sljedeći krug da opet proba to. Ajde. Sljedeći krug. Dobro, da, jedno. I ko prvi završi svih 10 je pobedi. Inače, kreće sve teže i teže. Sad ja. Sad ti. Ajde, čekaj. Stani ovdje kod mene, čekaj. Stani na ovo. Ali Marija najbolje zna, ona se svega sećala, mi ničega. Stani, tako. I sad skoči na to, ajde. 3, 4, sad. 6 je ovako. Ne, čekaj, mora da uskočim, jer... 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bravo. Sad ti, Marija, 5. Ja ću je pasi leda. Zašto? Sad opet mene čekaš i opet 5. Ne mogu da verujem. Spusti 1, malo. 2, 3, 4, 5, 6. Mora spustiti. Sad ja. Ne, nađi to. Ajde. Leda. Ček, nisi je pa. Aha, može. 3. 2, super. 4, 5. A tu je mnogo broj. Mnogo brzo. Ne vidi, ja znam. 7. Ja znam broj. Ajde. Svaka čast. Bravo! Lagaš u zid. Pazi! Sedaj, sad Nadja, bravo. 7 ide ovako. Sad trebam 7 puta da skočim i da se prevrnu. To je mnogo nervira. 1. Zakačim. Gotovo. To mi je za patku, nije za Pa i za mene. mene. Pa nisam ispala. Pa nema veze, ja zakačila ti se. A nisam ispala, nego mi je prešlo. Prešlo mi ga nogu. A dobro, ajde. Ajde. 7 je ovako. Da. Ne. Jes, 1. Ne smiješ da zgađaš. Gotovo. Sad ja radim 7. Podigni malo. A mogu ja na kuk? Možeš ovaj spustiti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bože, kako je dobro. A nije? A nije mi stalo. Da učinimo. Vrti mi se u glavi. Sad Maki. 6. Sad ti 6. 1, 2, Kontroli. 6. Ovo na kosti. Ajde, sad ti 7. Izvoli. Ti si 7. Ja sam 7. Ajde, da ispatim. 3, 4, 1, 2, 1, 2. 2, Tamo je da vara. 3, 4, 5, 6. A što ti ne prati noge kako trebaš stati? Ja sam Sad ja. Ajde sad ti drži. Daj meni, daj meni. Leda. Tu nisam uspjela. Super, Gina. Sad Marija. Ne. Sad Nadja. Nije. Nije, ostalo ti još malo. Ima još. Gina, uzet ćeš drugu vodu, to je voda, ona je tvoja sestra. Ne dođe, stričet sad. Ajde, sad ide osmica. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To je 8, ona da si u glavi. Da. 1, 2, 3. Maki, šta se dešava s nama? Ne mogu da verujem. Da li vi verujete da je Marija nas pobeđivala dok nismo krenuli da snimamo? Okej, ajde. I to je bila njena ideja. Sad će se... Ajde. Sad 8. Sad ću ja pas. Moraš da uskočiš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Radila sam. Dobro, onda moram opet. Nadja, ajde. Sad ja 9. 9 je po meni najteži. Čekaj. Bravo. 9. Morate prvo da skočite ovako, pa da zanimljujete. 9. Ajde. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4. Au. Tako što sam znala, nisam dovoljno pomenula. Kako broj ti radi? 6, 7, 7. Ovo se čuje badi, inače. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bravo! Toma sam sela. Ajde ti, Andjela, radiš 8. Spusti mi malo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na Bog. Ajde. Ajde, 9. Napravite da Ajde. 1, 2, 3,
6, 7, 8, 9. Bravo! Nadja se nas pobjeda. 8, 1, 2, 4, 5, 6. Bravo, Maki! Daj mi tu vodu dole. Sad ti, Andjela. Sad ti 9. Si pila? Mogu ja malo, molim te. Andjela, treba da igraš, a ne piš. Meni oču ja, sad će mi se da što sam opet upila. Uspela sam. Joj, sam se počela da padne. Joj, sam zbrala kako brže. Aha. Evo daj, zatvori. I što sad to tamo isto? Kada li? Možeš tako 2? 3? Papi. Ti još. A ja igram. 10 je najteže. Meni se rekla 9. Sad trebam da iskočim iz ovog i da skočim. Ja sam ubedila. Onda ga imamo na drugo mesto. Ja ne imam šansa ovo da uspem. Onda nema šansa ovo da uspe. Strašno, Marija, šta smo mi? Šta igram 9 sada? Ja sam prvo mesto, igrate za drugo mesto. I sad naša draga sestrica za kraj, ja ne mogu da veram prosto. Čisto radi reda ovo radimo, ajde. Sad ne uspeš. 4, šalim se. Šta si popisala, Andjela? Ako ne uspe, ja sam kriva. Uspjećeš. 1, 2 i 3. Inače, kad završite ovako sa ovim igrom, onda je popnete na ovdje. To jest, to obično drže, obično ide prvo na ovdje, pa na kolena, pa na nije, ide prvo kod noge, pa na pola lista, pa na kolena. Da. Inače, da, to su uglavnom igre sa više osoba i svaki put kad pređete sve, onda dižete, ali tako? Da. Što više i više. Tako ko može. Ko duže može. Ko bolje može. Inače, Marija je ovo predložila, nažalost izgubila, a sve vreme dok smo isprobavali, ona je vodila. A mi ne. Pa dobro, ništa. Više sreće drugi put. Dok Gina vežba i uči se da bude bolja od nas, mi ćemo da vam kažemo hvala što ste nas gledali ovog puta i ako vam se ovo svidjelo, ako ste možda znali ovu igru ili naučili nešto novo. Nađite ako znate dobro da igrate ili ako niste znali. Tako je, i također hoću da vam kažem da se zahvalimo Mariji što nam je predložila ovako divan video i da je naravno zapratite obavezno na Instagramu, zove se maraja.maka, možete to vidjeti upravo ovdje. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao!